za ove zadnje vreme koje je korona kako je, mi ne, nismo ni imali. Tako da nismo ni smeli da imamo, a nismo ni imali. I pre toga smo imali sastanke Saveta mesne zajednice za zbor građana je, da vam kažem iskreno, kad se skupe ljudi i kad izađu među njima dolaze uvijek ljudi koji gledaju to da miniraju, znači da od zbora građana i kad smo se dogovarali da bilo šta uradimo, uvijek je radio isti broj ljudi. Znači, veće se da će da izađe, ljudi smatraju kod je neko obavezan da mora da ima pravi da ima radi. Mora sami da radimo na svijest da u našu avliju mora da čistimo sami i da radimo sami, da tražimo za ono što nam treba. Što se tiče savjeta mjesne zajednice, savjet mjesne zajednice ima 9 članova sa mnom, znači 8, svake mahale da kažem po 2. Da, iskreno, možda je to i propust, obzirom smo duže vreme uključen, mali broj imamo uključen, maltene jedan, dva dečaka su u stvari bila. Jedan je u Pirotu sad otišao, drugi je tu. Mladi ljudi se aktiviraju za druge stvari. Ne mogu da kažem da su nam ljudi, mladi ljudi neaktivni. Imamo zlatne ljude, mlade, stvarno zlatne ljude imamo mlade. Međutim, mora da razgraniče i da razjasne neke stvari. Ne možeš da samo na reč radiš. Ne možeš da samo nekoga kritikuješ, a da ne uradiš ništa. Mislim, to je neka moja poenta. Mi smo možda, ajde, neko možda kaže stari, imamo više prijatelja, više ljudi i u opštini Pirot i van Pirota, ljude koji možda nam pomognu, iskreno da kažem, mogu u opštini Pirot da odem. Ja se znam 20 godina s te ljude koji su tamo. Da, ali rekao ste, ima mnogo mladih u selu. Da. A sada ste pomenuli da vam je samo jedan mladi čovjek priključen, odnosno dvojica, u savetu mesne zajednice. Šta je problem? Da li se desilo nekada da organizujete sastanak mesne zajednice i da dođe još neko pored njih, od mladih ljudi iz sela? Ima, dolaze mladi, izlaze mladi. Međutim, od uvek, to je možda i politika, da kažem seoska politika, kad je biran savet mesne zajednice, uvek su gledali da se biraju ljudi stariji, ozbiljniji i tako dalje i tako bliže. Što se mene tiče, mi imamo čak dve žene su u mesnoj zajednici. Što se mene tiče, mladi ljudi bi trebali da se uključe i mladi ljudi bi trebali da nose ovo selo. Ne kažem da trebaju stariji ljudi da se sklone ili da se pomere, s obzirom da ipak iskustvo treba. Ljudi koji poznaju ovo selo, ljudi koji su godinama tu, koji poznaju probleme ovog sela, ali bi veći deo posla trebali da nose ljudi. Meni nije nikakav problem što se tiče bilo šta treba se odradi u selu. Ja sam dolazio i ljudi iz opštine znaju. Kad god je trebalo od posla, ja ne radim, sutra opet idem u opštinu ujutru. Znači sve što treba da se odradi, sve što je trebalo da se ispoštuje procedura, da se napiše, da se traži, da od portira, da kažem, do Saše Radenkovića u opštini, znači da kažem, to je zadnja kancelarija možda, meni nema ko da ne zna uopšte. Tražio sam ovo, išao za ono, tražio za ono, išao za ono. Ne volim da pričam ljudima stvari neke koje prvo možda treba nekoga da uvredim ili bilo šta. Međutim, ja sam im pričao jedno vreme tu, mladi su pokušali na dva puta da naprave udruženje mladih. Po meni im je to greška što nije odrađeno. Međutim, tu akciju su vodili ljudi koji su imali drugi cilj.